Oni su mene pozvali, obezbedili su da uradim određeni broj hiruških intervencija, ali su i obezbedili Olympusov aparat koji se koristi pri vršenju ovih hiruških intervencija kod bolesnika koji imaju benignu hiperplaziju prostate, znači benigno uvećanje prostate ili, ovako prosto rečeno, poznato u narodu kao adenom prostate. Znači, to su pacijenti koji imaju tegobe sa mokrenjem i onda je potrebno da se ovom hiruškom intervencijom njima obezbedi bolje mokrenje i naravno da im se obezbedi bolji kvalitet života. Ove hiruške intervencije se izvodi kroz mokraćni kanal, znači posebnim aparatom, i spada u minimalno invazivne procedure, što je vrlo bitno. Znači, evo, mi smo uradili 3 hiruške intervencije, otprilike za 3 sata, sa svim onim pratećim gubicima vremena, anestezija, izmena pacijenata i tako dalje, i svi pacijenti su prošli dobro, nikome nije trebala transfuzija krvi i nadam se da će i postoperativni tok biti uredan. Znači, to su minimalno invazivne procedure, znači koje su minimalno oštećuju, ne treba, kažem, ne pravi se rez hiruški, nego se ide, znači, aparatom kroz mokraćni kanal. To je posebna jedna hiruška intervencija, praktično transuretralna resekcija, ali u slanom rastvoru. Tako da je krvavljenje, znači, praktično minimalno ono što je najbitnije dok od klasične transuretralne resekcije, koje se smatra kao gold standard ili zlatni standard za ove hiruške intervencije, ova metoda je, znači, mnogo manje invazivna i mnogo bolja. Nadam se da će bolnica u Pirotu uspeti da obezbedi ovaj aparat, znači da ga praktično da ga kupi i da ga koristi za lečenje, hiruško lečenje svojih pacijenata.